Znači, nešto si mi... Dobro jutro još jedan put. Da, da. Nadam se da pijete svoju prvu limonadu ili vodicu, pa onda doručak i tek kafa posle svega toga. Svako pije ono što voli. Tako je, svako pije ono što voli, pa možda i rakica za dobro jutro. Šta da vam kažem? Svako ima neki svoj ritual, ali ne bi trebalo se pije kafa na prazan stomak. A rakica bi trebala. Ajdemo. Pa znaš šta, tako kažu stari. E sad, kad smo kod stare, nešto si mi ostarila. Pa sam se More, ja, za... ja tebi lepo, a ti meni nešto si mi ostarila. Šalim se, ne. Jeste bojiš staranja? Ne. Ne? Ne, zaista. A smrti? Pa nisam o tome razmišljala, o tome nisam imala kad. Nisi imala, ja se više bojim da neko drugi umre. Mm-hmm. Da ja nisam spremna. A to znaš kako kaže Zoran Radmilović, kad neko umre, to je isto kao kad je glup. Njega ništa ne boli. Ja. tako da za mene mi nije problem. Dobro. Neću znati. E, našalio se malo, ti znaš da ja naravno, tebi mogu da uvek... Naravno, molim kažem te takve stvari. Ali sad, staranje stvarno jeste, ne možemo da kažemo problem, ali često ti ljudi imaju problematiku sa raznim oboljenjima, ako jest. Se slažeš. Da. I neki ljudi teško prihvataju da stare generalno, i sve ono što starenje donosi, da nisu više lepi kao što su bili kad su bili mladi, što ne znači da nisu lepi, nego da jednostavno teško prihvataju kako izgledaju, ali veći problem predstavlja ono što im se dešava unutar tela. I jako teško prihvataju da su to neke bolesti koje su specifične i za ljude u određenim godinama. I onda tu dolazi do onog prihvatanja da li sam ja ostario ili nisam i da li će mi biti bolje ili neće i možda je to prolazno, možda to u stvari mene uopšte ne boli. Mm-hmm. I možda to uopšte nije moj problem, možda je nešto drugo. I mi smo onda rešili da rešimo i taj problem. Da, kao i uvek. I to onako na čistac iznesemo. I pozvali smo doktorku Natašu Radosavljević. Dobro jutro. Dobro jutro. Vi ste fizijatar, reumatolog. I pričat ćemo danas o osteoporozi. Osteoporozi, tako je. Postoje stvari koje boli, stvari koje ne bole. Mnogo je lepo kad bolest boli. Onda nas ona upozori da je tu. Mi imamo signale, prepoznamo ih, javimo se i tražimo pomoć. Međutim, mnogo su strašnije one stvari koje nas zapravo ne zabole. I koje su podmukle, narušavaju naš organizam, a ne bole i ne daju znake svog prisustva. Jedna od takvih stvari jeste osteoporoza. Ono što je dramatično kod osteoporoze, osim toga što je široko rasprostranjena, smatra se da će svaki peti muškarac stari od 50 godina i svaka treća žena u svome životu iskusiti osteoporotični prelom. Znači, to su drastične posledice, strašno velika učestalost. Šta zapravo znači ta bolest? To je gubljenje koštane srži... Koštane mase. Koštane mase. Evo ovako. Osteoporoza u stvari predstavlja gubljenje kvaliteta, gustine i čvrstine naše kosti. Tako je. I osteoporoza ne boli, to je potpuno nem proces i prvi znak osteoporoze koji neko može na svom delu da primeti jeste da zadobije prelom lakše nego druge osobe. Osteoporotične krhke kosti. Krhke kosti, tako je, staklaste krhke kosti. Osteoporotični prelomi su zapravo oni prelomi koje zadobijemo padom sa svoje visine ili niže. Znate, kad se neko slomi padom sa merdevina, sa visine, u saobraćaju nesreći, onda je to trauma. Ali kad neko padne i polomi se padom sa svoje visine, to nije ili nešto... Ili ovako se udari pa pukne ruka. Tako je, ili još lakše. Ja sam imala prilike da vidim prelome kuka zadobijene u postelji. Znači, starija osoba koja je prilikom ležanja u postelji zadobila prelom kuka. Znači, ima i takvih slučajeva. Mene sad interesuje da li nekako, verovatno i gledalce, postoji neki pregled da oni mogu da saznaju da boluju te bolesti? Naravno. Evo ovako, prva stvar da vam kažem par stvari pre nego što stignemo do pregleda. Znači, pretežna klijentela, da kažem, za osteoporozu, odnosno jesu žene. Mnogo učestalije gubljenje koštane gustine i čvrstine kod pripadnica lepšeg pola koje lepo stare, nemojte nam tako, nego kod muškaraca. I to se naročito dešava, znači, u periodu posle menopauze. Naravno, u riziku su i žene mlađe koje imaju hormonski disbalans i sve to. Ali u suštini naši ženski hormoni nas štite od gubljenja koštane gustine i čvrstine. Kad padne njihov nivo, onda se dobija se taj sindrom osteoporoze, odnosno može doći do gubljenja koštane gustine i čvrstine. Prednosti odnosno na muškarce po tom hormonalnom statusu koji nam čuva kosti.
Pa do nekih godina. Međutim, muškarci imaju druge prednosti. Kosti očvršćavaju fizičkom aktivnošću, bavljanjem sportom i sličnim stvarima. No, za osteoporozu se vrlo često kaže da je pedijatrijska bolest sa gerijatrijskim posledicama. Zato što mi našu koštanu čvrstinu gradimo tokom našeg života. Mi vrh, pik koštane naše mase i čvrstine dostignemo u 25. godini. I to nam je ušteđevina za budućnost. Ali možete da mi objasnite, molim vas, možda je to sad digresija, šta znači ima teške kosti ili šta znači ima lake kosti? Da, ja mislim da je to zabluda. Jer to ima neke veze sa gustinom? Kaže, ja nisam debela, meni su teške kosti, krupne kosti. Sad smo prešli na nešto što se zove osteomuskularna građa. Jer vi kad uradimo, na primjer, merenje telesne težine, vi možete na pametnim vagama danas, na ovim body... Da, ono, upočite se pa vam kažu koliko mišića, mišićna masa, ovo. Tako je. E sad, mi u principu osobe, kažem vam, teške kosti, ne odnosi se to na čvrste, guste kosti, nego na krupniju koštanu građu, odnosno veći udeo tog dela u našoj telesnoj težini. Znači, to nema nikakve veze. Nema. Sa ovim, ne. To smo hteli. Ajmo dalje na osteoporozu. S druge strane, mršavost je faktor rizika za osteoporozu. Mi jako volimo da budemo zgodne, mršave i sve to. Međutim, mršavost jeste nezavisni faktor rizika za osteoporozu. Zato što nema dovoljno mišićne mase koja može da održava čvrstinu kosti, logično, ne? Da bude mekano okolo. Između ostalog, međutim, i stalni pritisak tokom života očvršćava kosti. Tako da osobe koje su imali višak telesne mase tokom celog života imaju čvršće kosti, znate, samo ako se malo više, što kaže moja teta, ako se malo više pomučimo, vežbamo, trudimo se... Vežbe sa opterećenjem su prevencija osteoporoze. Znači, i tokom mladih godina do dostizanja pika u 25. godini, ali i tokom svih narednih godina. Znači, ako nosimo konstantno neku bebu od 2 do 15 kila, to je onda dovoljna vežba, da kažem. Hoćete da kažete da plivanje, trčanje, tako neke druge aktivnosti bez težine ne mogu da pomognu u tom smislu? Tako je. Nažalost, ali moram tu da razdvojim dve stvari. Plivanje jedna, trčanje druga. Vi sa trčanjem imate određenu vrstu pritiska, otpora, razumete me, sa plivanjem nemate uopšte. A kako pa i voda da nešto vrši neki... Pa znate da ste laki u vodi sebi. Da, to je slabo. Sve nešto tražim, ali ne ide. Ne, sve neku prečicu, da vam kažem. Odlične su to fizičke aktivnosti. One imaju druge stvari. Jeste. Za opšti organizam, za kardiološki status, za kardiovaskularni, razumete, za kardiotrening. Odlične aktivnosti. Međutim, konkretno za ovaj slučaj, međutim, dokazana, recimo, korist od tai chi-a. Naprimjer, znate šta je tai chi? Znate po parkovima u zapadnoj Evropi. Ljudi imaju spore, prolongirane pokrete. Dokazan pozitivan uticaj joge. U stvari, to je vežbanje tela da vrši otpor na zamišljenu silu i samim tim sebe... Znaš, to je ono kao istigneš maksimalno mišić i guraš ga kao da nešto stvarno guraš, stvarno ništa ne guraš i istežiš. Tako. I uopšte istezanje je vrlo... Sad je ovo potpuno digresija, ali istezanje... Nekad to su sve savjeti za gledalce. Istezanje je nešto što je jako bitno. Znate, do nekih 35-ih, 40-ih jako je bitno imati mišićnu masu, dobiti i sve to tako, ajde da kažem, i korisno. Međutim, kasnije, mnogo veći problem predstavlja smanjenje elastičnosti naše muskulature i smanjenje fiziološkog obima pokreta. Znate, prosto biste se iznenadili kad bi u mojoj ordinaciji sa mnom prisustvovali tome da praktično veliki broj ljudi u nekim godinama koji su daleko od gerijatrijske populacije nema pun obim pokreta u vratu, u ramenima. Za to je... Mislite, nema 180 stepeni, recimo, s vratom levo na desno. I nema lateralfleksije dovoljne i nema pun obim pokreta u ramenima, znate. Ja imam 180 stepeni. E, pa... Vidi se ko radi na sve. Dobro, nego, to smo vedno, što prebaciš ruke preko glave da vidiš da li još možeš, pa dok možeš, to je u redu. Tako je, znate, ali današnji način života sa sedenjem i kancelarijskim poslom ispred računara, 8 sati, 10 sati, 14 sati, mlade generacije koje rade i po 14 sati, znate, profesionalaca.
Dešava se kad imate puno posla, jednostavno ne možete. Tako da zaista treba insistirati na redovnoj fizičkoj aktivnosti, na održavanju funkcionalnog punog obima pokreta u svim segmentima, na održavanju mišićne mase koju stegnemo u mladosti, a i koštane mase. Da se vratim ja na ono o čemu smo pričali, koštane gustine. Kako ćemo mi proveriti da li je tako, kad ćemo krenuti i kako ćemo proveriti? Pa znate kako, ukoliko se radi o zdravim osobama sa menopauzom, ćemo krenuti da vidimo taj baseline, odnosno sa čim ulazimo u taj period gubljenja koštane mase i treba uraditi merenje koštane gustine. Ono se može uraditi na sofisticiranim aparatima koji imaju X zračenje, ali zaista ne toliko kao rentgensko snimanje ili skenersko snimanje. Potpuno jedna bezbolna metoda. Legnete jedan... Jedan zrak pređe preko vas. Jedna ruka emituje zrake preko vas i u svom povratku apsorbuje ponovo ono što se odbilo. Sofisticirana mašina izračuna kolika je gustina. One koje su nešto bolje izračunaju kolika je čvrstina vaših kostiju. Tako da mi dobijemo neka dva skora. TBS i T-skor koji nam pokazuju da li je vaša koštana gustina i čvrstina adekvatna, odnosno onakva kako bismo očekivali. Na osnovu toga i vaših faktora rizika za nastanak osteoporoze, što su, kao što sam rekla, mršavost, pušenje, ženski pol, godine starosti, postojanje nekih hroničnih bolesti, nedostatak vitamina D, uglavnom hroničnih bolesti kao što su uglavnom bolesti endokrinog sistema, odnosno bolesti kod... Šećer ili nešto slično. Jeste. Postoje, na primjer, i faktori rizika kao što su dugotrajno korišćenje lekova protiv depresije. Znači, postoji u literaturi opisano puno takvih slučajeva. Koji utiču u stvari na da gustina propade. Jeste. Reumatoidni artritis je faktor rizika sam po sebi, na primjer. Zbog inflamatornog procesa, a ne zbog toga što se piju lekovi ili tako. Zatim, kad sam već pomenula lekove, korišćenje lekova, kao što su kortikosteroidi, koriste ih... tokom svog života naročito oboleli od astme ili od hroničnih obstruktivnih bolesti pluća, pa su i oni u većem riziku od nastanka osteoporoze. Znači, vaš će lekar to znati, endokrinolog, reumatolog, kome se obratite i uputiti vas da izmerite koštanu gustinu, što će se uraditi na aparatu, takozvanom DEXA aparatu, koji meri osteodenzitometrija se zove procedura, koji meri koštanu gustinu i u zavisnosti od toga će vam reći da imate normalnu koštanu gustinu, da imate osteopeniju, znači nešto smanjenu koštanu gustinu, ili osteoporozu. Koja može da bude u začetku i u nekim ranijim godinama, da kažem u ranijim periodima života, a ne samo tek nakon menopauze ili nakon neke 50. godine kod muškaraca, ili da? Može. Može, dešava se, kažem, opet procenit ćemo. U zavisnosti od toga šta čovek ili žena u svom životu ima od, da kažemo, nekih nuspojava koje mogu da vode ka tome, može i da sumnja da može da na vreme ode, recimo, da se pregleda, da izmeri gustinu koštanog sadržaja, da? Tako je. Znači, treba svi da brinemo. Da, ja mislim da naši gledalci svakako imaju neko pitanje i molim režiju da uključi gledalca nekog, je li tako, na broj 377-8255. Kako smo sinhronizovani mi za taj broj telefona, pa ako ima neko nešto da pita, neka se javi. Molim režiju da nam nekako uključi nekoga, ono što zna da naši gledalci imaju problematiku. Što sam ja htjela da pitam, nas dve smo se našli u tome mršave. Mislim, možda se neki neće složiti da bismo se obe trebale naći, ali dobro. Da, jesi, ti si isto mršava. Tako je, reci im, molim te. Ono što sam htjela da vas pitam, kada su ljudi tokom godina gojazni tokom mlađih godina, pa dođu do nekih 40-ih, i to su mlađe godine, da se razumemo. Naravno. I pređu 40-te i reše da je njima ta kilaža preopterećujuća, konačno, reše, jel? I počnu da vode računa o tome i vrate se na neku, da kažem, idealnu težinu. Koliko kosti trpe i da li se oslobađaju ili lakše funkcioniše telo? Pošto je logično da ako ste skinuli 30 kg viška vam bude bolje. Da li kosti jednako dobro funkcionišu ili osjećaju neki, kako da kažem, drugačiji zamor ili dolazi do nekih drugih poteškoća i da li to može da uvede ili je to dobro za one koji možda imaju čak i predispozicije za osteoporozu? Ovako, uvek je dobro biti u rasponu idealnog, znači u rasponu idealne telesne težine. Ono što je
značajno jeste mršaviti pametno, kao i sve drugo u životu, jel da? Biti umeren u tome i znati na koji način to radimo. Znači, nikako ne lišavati naš organizam neophodnih substanci. Moramo imati unos kalcijuma, moramo imati adekvatan unos vitamina D, kao i svega ostalog, ali ovog puta pričamo o tom koštanom zdravlju, i imati jedno pametno mršavljanje uz redovnu fizičku aktivnost. Svakako, nećemo doći u situaciju da nam osteoporoza bude veći problem, ali ćemo mnoge druge stvari regulisati. Imaćemo čak što se tiče koštano-zglobno-mišićnog sistema, imaćemo benefit za osteoartrotične, degenerativne promene, manje će nas boleti leđa, manje će nas boleti kolena i sve ostalo, znate. Tako da je korist od dovođenja ka idealnom, normalnom, uobičajenom, već kako god to formulisali, svakako velika. Znači, treba krenuti u taj proces kad god možete. Prvo što često, pre, to bolje. Tako je. Prvo često mi imamo pacijente srednjeg životnog doba, da ne kažemo starijeg, uvek je to srednje životno doba, koji prestaju da puše zbog nekih drugih. Onda dobiju više telesne težine, onda kreću neki drugi problemi, recimo sa kolenima, sa kičmom, sa... Pa onda moramo da radimo i na tome. Znači, sve što radimo mora da bude umereno, sinhronizovano i pametno. Kad ste pomenuli vitamin D, naravno da se on može uzimati kroz sunce, je li tako? E sad, tu postoji jedna stvar, znate, kad sam ja... To je sporiji način ako ne greši. I nedovoljan. Prva stvar sa ovim saznanjima o malignim bolestima kože, o melanomima... Oprostite, imamo nekog na vezi, da ne bi pukla veza. Dobro jutro vam želimo, izvolite. Dobro jutro. Postavite pitanje doktorki. Dobro jutro. Dobro jutro. Zovem iz Kruševca. Pozdrav za Kruševac. Ja sam htjela da pitam doktorku, pošto sam bila dugogodišnji davalac krvi, 96 puta sam dala krv. Tom prilikom sam čula da se samim davanjem krvi regeneriše krv, a isto se regeneriše i koštana masa. Ja sada imam 70 godina, hvala Bogu, za sada me ništa ne boli, ali hoću da znam da li je to tačno. I nisam mnogo u životu padala, možda sam pala 10-15 puta za 70 godina. Prosek mi je fantastičan. Tako da, baš to sam htjela da čujem od doktorke. Mnogo vam hvala. Hvala vama. Hvala vam što... Pitanje, naravno, i ja ću se potruditi da vam odgovorim koliko je to u mojoj mogućnosti. Osim što je skelet i koštani sistem potpora za naš organizam, on ima jednu i deluje dosta, kako bih rekla, mrtvo, jel da je kost ne deluje živo kad je pogledate. Ne mrda se kost. Jeste, ali vi imate u samoj koštanoj srži jedan dinamičan sistem koji služi za regeneraciju krvnih elemenata. Ovaj deo nije, kako bih rekla, strukturni za kost. On ima svoje, ta koštana srž u pojedinim delovima, ima svoj hematopoetski, odnosno daje koštane krvne elemente, i to je taj deo koji je povezan sa davalaštvom krvi, ali to nije ovaj strukturni deo. Što bi rekli, to je spoljašnji uticaj na kost. Nije to ovaj strukturni deo kosti, ali u svakom slučaju nije ja... čestitam našoj gledateljki pre svega na humanosti i na svojoj želji da pomogne drugima sa davanjem krvi, i to svakako neće naštetiti, a i doprineće njenu zdravu. Znači, davalac krvi u stvari ima višestruku korist u svom organizmu. Em što mu se vrši cirkulacija, drugačije se obnavlja krv, vrlo je zdravo za samog čoveka da s vremena na vreme, da kažem, istoči krv u nekoj konkretnoj nameri, drugo pomaže nekom, ali dolazi do nekih bioloških promjena koje, kako da kažem, kao regeneracija samog tela. Da, tako je. Prosto se naši svi ti motori pokreću u smislu obnavljanja onoga što smo dali, tako da se tu negdje dobijemo pozitivan odgovor. Ono što je gospođa pomenula, a ja bih da pitam, jeste... Šta je rekla? Pala je svega 10 do 15 puta. 10 do 15 puta za 70 godina. To je u stvari, mislim, laički će zvučati, ali jedna stabilna žena od 70 godina koja zaista nije padala.
kako da kažem, znači nema vrlo ravnomernu, da kažem, ravnotežu, nema problem sa percepcijom, stabilna je. Što vidite, kaže gospođa da je zdrava žena i to je to. U suštini jedan od načina prevencije osteoporotičnih preloma jeste prevencija padova. Tako da mi, recimo, imamo u fizikalnoj medicini programe rehabilitacije koje uče naše pacijente, znači jačaju mišiće koji drže telo, jačamo im mehanizme kojima ćemo sprečavati padove. Sasvim je jasno da ukoliko sprečimo veliki broj padova, da ćemo imati mnogo manje osteoporotičnih preloma. Kad smo išli kod toga, samo sam htjela još ovo da vam napomenem, interesantno je za gledateljke da znaju da u našim, recimo, 50. godinama, 50. nekoj, 60. i vrlo često dođu pacijentkinje koje, recimo, krenu negde, padnu i sapletu se i padnu na zglob i dobiju prelom ruke. Taj prelom je takozvana crvena zastavica, znači, jer puno puta u životu padnemo, dočekamo se na ruku i ona se ne prelomi. Treba izmeriti koštanu gustinu i videti da li smo u... Prelomi sami po sebi predstavljaju faktor rizika za nastajanje novih osteoporotičnih preloma. Znači, imat ćemo veću šansu da posle doživimo iskustvo najveće posljedice osteoporoze, a to je prelom kuka. Prelom kuka u populaciji gerijatrijskoj, starih od 65 godina, odnese svakog petog, koji, znači, smrtni ishod. Tako je. To je rezultat. To je vrlo ozbiljan problem. I ne samo što od onih što preostanu, veliki broj njih mora biti institucionalizovan. Znači, više nikada se ne omogući samostalan život, samostalna aktivnost, tako i kretanje i aktivnosti dnevnog života. Znate ono što kažu, samo da ja mogu sam da se poslužim. Znači, nisu više u mogućnosti da vode računa sami o sebi. Tako da su to dramatične posljedice koje mi možemo prevenirati. Mi danas imamo odličnu paletu lekova kojima se leče osteoporoza. Suplementi, da li oni mogu nekako da pomognu? Pomenuli ste kalcijum. Sve manje ga ima i u mlečnim proizvodima, više u peršunu i tako dalje, da sada ne dužimo. Koliko mogu suplementi da pomognu? Kalcijum je nešto što nam je potrebno za izgradnju kosti. Ukoliko je osoba zdrava, ona može lepo da unese kalcijum ishranom, to nije nikakav problem. Ono što predstavlja veći problem u našoj populaciji je deficit vitamina D. Pa da se vratim opet na onu priču. Deficit vitamina D se relativno lako otkriva njegovim nivom u krvi. To se izmeri pa se vidi pa se preporuči nadoknada. Danas se sve manje izlažemo suncu čak i u onom periodu kad smo na godišnjem odmoru. Znate, ne možete vi za 15 dana godišnjeg odmora boravka na suncu da nadoknadite vitamin D za godinu dana. To je prva stvar. Druga stvar, ako kažemo da nam dermatolozi zabranjuju između 10 i 17 da boravimo na suncu, šta nam onda ostane? Znači, tu je praktično, suplementi su izbor. Ali samo mi recite, uzimanje vitamina D u sunčanim danima, neki kažu da je vrlo štetno. Uzimanje ribljeg ulja koje sadrži sve neke, da kažem, sastav generalno koji je dobar i za kosti i za ceo organizam, opet kažu nije dobar po sunčanim danima. Znamo da ako dođe do hipervitaminoze, vitamina D, može da bude problem. Jako je širok raspon. Veliki je terapijski prozor. Odnosno, ono što mi dajemo kao terapijske doze je jako daleko od hipervitaminoze. E pa to. Znači, nije greška uzimati. Ne. Ali određene neki i nemaju dobra dejstva. Čitali smo i u posljednje vreme o tome. Jeste, kad se pretera sa nečim, to može da bude jako štetno. Pazite, svo kao što sam malo pre rekla, sve mora da se radi umereno i pažljivo, mislim pametno. Naravno, vi možete uzeti vitamin D u neaktivnom obliku, to treba porazgovarati sa lekarom u svakom slučaju ponosno. Da se na osnovu analize u stvari odredi koja je to količina. Da vidimo koliki nam je deficit. Pazite, kad ja imam pacijentkinju koja... Donja granica bi trebala da ne bude 75, a ona mi dođe sa, ja sam najniže što sam videla, je bilo 8. A koji je normativ neki? Od 75 je donja granica, znači to je insuficijencija. I sad kad mi krenemo sa tako niskog, mi moramo da budemo agresivni i nadognuti. Ali sve se to prati. Drugo, mi, znači, sa našim pacijentkinjama moramo sarađivati, kontrolisati ih. Uvek je bitno da doktor vidi celu sliku, da gleda pacijenta kao ne kao bolest,
iz svog domena, nego kao nosioca bolesti iz svog domena, nego kao čitavo ljudsko biće sa, mislim, svim njegovim problemima, sa načinom života. Razumete me, sve mora biti prilagođeno. Medicina zahteva individualni pristup. I moram da vas pitam još nešto. Možda se ne tiče toliko osteoporoze, ali se tiče svih onih koji imaju problem posle određenih godina kad krenu zglobovi da propadaju. Koji su to suplementi za nadoknadu ili za poboljšanje stvaranja dalje? Prskavice u zglobovima, meniskus u kolenima najčešće predstavlja problem. Čim ustanete, vi ste opteretili kolen u zavisnosti od toga koliko vam je visok krevet, manje ili više. Ja sam recimo napravila krevet 80 cm visok, svi skačemo s kreveta, svi mi se smeju zadnjih 6 godina, ali ne boli koleno i mnogo mi je značajno da je visoko. Ja vam kažem, danas postoji širok spektar stvari koje mi možemo uraditi da ne čekamo starost sa tim da moraju da nas bole kosti. Odnosno da imamo problema sa zglobovima. Prva stvar što znamo, na primjer fizička aktivnost. Znate, kad vas bole kolena, prva stvar, ajde da se vratim na sam početak, mora da se postavi dijagnoza korektno. Šta je, da. Znači, mora da se vidi o čemu se tačno radi. Pa ako smo raščlanili o čemu se tačno radi, onda ćemo lečiti uzrok bolesti onako kako treba. Ako smo dijagnostifikovali da je to neke od degenerativnih promjena u kolenima, na primer, moramo početi od toga da ojačamo mišiće nadkolenice. Kvadriceps drži koleno. To je jedan moćan mišić koji drži koleno i on u suštini kad drži koleno stabilno, mnogo su manje tegobe. Znači, vozite bicikl. Vozite bicikl. Znači, moraju da se jačaju kvadricepsi koji će da povlače svoje tetive, koje drže kolena da ništa ne pada na dole. Tako je. To je prva stvar. Čekajte da vas pitam. Znači, sve o svemu moram da radim vežbe. Morate. Pa vi sportisti svi oboljevaju kad prestanu da se bave aktivnim, mislim, tim sportom profesionalno. Da, oni imaju sindrom overuse-a. S druge strane, danas postoji, odnosno pretrane upotrebe. Jeste, da, overuse. S druge strane, danas postoji nešto što se zove čitava paleta stvari koje podrazumeva regenerativna medicina. Ja sam skoro bila na jednom kongresu regenerativne medicine u Düsseldorfu gde smo pričali o tome. Mene interesuje recimo regenerativna medicina kod zglobova. Naprimer, vi imate sada mogućnost lečenja matičnim ćelijama, pa mogućnost lečenja inhibitorima interleukina, citokina, naprimer nekim ortokinima, faktorima iz vaše krvi. Znači, mi uzmemo iz vaše krvi ono što je najbolje, poubrizgamo u vaša kolena. Centrifugira se kako već. Jeste, imaju tu posebne procedure. Može biti PRP, može biti i ortokin. Razumete me? Znači, sve se to radi kod nas. To je sve stiglo u Srbiju. Sve su to opcije koje su nam na raspolaganju. Pa dobro, lepo smo. Znači, ne radi se samo o tome da se održimo s polja da budemo lepi, nego da održimo i naše telo mlađe. Lepo smo vam prečešljali temu. Da, bili ste konkretni i razumljivi za gledalce. I mnogo toga smo, u stvari, i mi neki tako. Ali možda ovo za vežbanje nije hitno. Još. Kad bude bilo hitno, bit će kraj. To ću ja da sredim sa tobom. Hitno je svakako. Doktorka, vi imate ordinaciju, kao što rekao ste, i imate neke poklone. Da, ja radim u Belmediku, u opšte bolnici Belmedik, i tamo imamo jedan od najsavremenijih aparata za merenje koštane gustine, koji će nam dati podatak i o vašoj koštanoj gustini i o vašoj koštanoj čustini. I za tri naše gledateljke ćemo omogućiti besplatan pregled koštane gustine i naravno preporuku šta će dalje sa tim nalazom. Hvala vam, doktorka. Hvala vam i za sve savete prvo, pa i za ove poklone. 377 8255. Ajde, ajmo redom, ja se izvinjam. 377 8255. Da, to je broj telefona. Šalimo. Ana, ja još jednom vam hvala. Hvala vam, Danetima. Bilo mi je zadovoljstvo. Dakle, prve tri dame koje se jave dobit će besplatan pregled koštane gustine. U Belmediku. I, naravno, savjet šta dalje, gde dalje, kako dalje. I da li uopšte imate problem, što je još najvažnije. A sada nešto. A sada ono što čekamo od samog početka, to su srećne reklame. Ostanite uz nas, još pregršte imamo zanimljivih tema.